Pozdrav iz Jagodine 15. oktobarskog prepodneva. U našem gradu tokom vikenda nije bilo naročito značajnih događaja, ali svakako ono što je najaktuelnije u ovom momentu to je tekuća muzička jesen, tradicionalna manifestacija koja je nedavno počela. Po tome razgovaram sa Zoricom Stojinović, urednikom programa Jagodinskog kulturnog centra. Rock Clown Festival smo imali za početak, a sutra koncert ansambla Kolo. Jeste, mi smo ovu manifestaciju Muzička jesen započeli zvanično prošlog vikenda, a tim petim tradicionalnim koncertom Rock Clown Festivala. To je festival koji neguje rock muziku i njegova karakteristika je ta što okuplja jagodinske bendove. Jagodina je nekad bila grad velikih rock bendova, tako da su to sve veterani, mogu slobodno da kažem, ali oni jako vole to što rade, jako vole muziku, te tako evo već 5 godina na neki način otvaraju našu manifestaciju. Muzička jesen i sala kulturnog centra je bila puna, što znači da je rock muzika i dalje nešto što se vrlo rado sluša i u generacijama koje dolaze, a ne samo u onim nekadašnjim 80-im, 70-im, 80-im, 90-im. Inače, rekla bih da je Muzička jesen drugi veliki festival Jagodine, pored Dana komedije, muzički je festival, mi njega negujemo već preko 35 godina, zastupa uglavnom neke vidove muzike koji nisu tako česti u našim redovnim programa, tip pa jazz muzike, etno muzike, rock muzike, klasike prvenstveno. Ima i nastupa kao što je sutrašnji nastup, kome se mi izuzetno mnogo radujemo, a to je nastup nacionalnog ansambla, odnosno ansambla nacionalnih igara i pesama Kolo. To je treći put da Kolo dolazi za poslednjih 10 godina kod nas sa onim svojim klasičnim repertoarom. Biće to zaista jedna divna prilika da se malo prošetamo kroz Srbiju i sve krajeve Srbije obiđemo folklornim putem. Za sve one koji su ljubitelji folklora, ja zaista jesam jedan od njih, to je veliki doživljaj, ali je veliki doživljaj za sve one koji nisu. Treba vidjeti kako to rade profesionalci, zaista i uživati u tome. Ono što bih još istakla, to je jedan drugi veliki događaj koji je posvećen klasičnoj muzici. Gospodin Jovan Kolunđi je naš proslavljeni violinista, ima jednu divnu praksu, a to je da s vremena na vreme dođe u Jagodinu, održi jedan veliki koncert i uradi jedan master klas sa učenicima naše muzičke škole, koja je vrlo uspešna na takmičenjima. On sa njima odradi preko dana časove i najboljeg violinistu po njegovoj proceni, ko se najbolje pokaže na tom master klasu, on dovede da bude njegov gost. Taj koncert je 13. novembra i mi se svi zaista unapred radujemo jednom divnom doživljaju klasike, jer to je nešto što je sve vremenski i to je nešto što nema cenu i što ne gubi na vrednosti sa svim ovim novim tekovinama koje nam dolaze. I eto, za kraj mogla bih samo da najavim kratko, odnosno da samo naznačim nešto, jedan veliki događaj koji će biti zaista veliki za Srbiju, ne samo za Jagodinu. Priprema se, još uvek je u fazi pripreme. Planirali smo da ga održimo 10. januara i verujem da će Jagodinci biti pozitivno šokirani time šta će 10. januara gledati u Jagodini, ali da ih malo držimo u neizvesnosti dok se svi detalji ne slože i sve kockice ne slože, bit će još prilika da o tome pričamo. Zahvaljujem na razgovoru i želim uspešnu muzičku jesen. Hvala vam. Eto, toliko za ovo javljanje iz Jagodine. U toku je tradicionalna manifestacija Muzička jesen, koja svakako privlači veliku pažnju kao i svake godine. Za gledaoce televizije Kopernikus iz Jagodine, Dejan Milošević.